Kažite mi, čini mi se da sam video prodavnicu, imate li prodavnicu? Nemamo prodavnicu. Prodavnice... A šta je ono što sam video tamo, nešto slično prodavnicu? Ona, ono je, onda je kod česme tamo dole, kad se ulazi baš. To je bila prodavnica nekad, međutim, firma 8. septembar je što država to propala, pa onda zadruga Gostuša koja je propala. I to, je sada, to su sad prostorije mesne zajednice. Tu nam je kancelarija. Alo, ja sam jednom bio tu kad se asfaltiralo, pa smo bili tu blizu, bio je i gradonačelnik. Da, pa bio sam, pa ja sam bio u posluzi tamo kad, je, ono kad smo feštu pravili. To je taj objekat. To je taj objekat, da. A recite mi, ja ću sigurno snimim sad kasnije kad krenemo, škola? Škola... Ispričali ste celu priču o sudbini. Škola je ostala na duši opštine. Kad je poslednji đak bio tu? 83. godine. Poslednji đak 83. godine. Koliko je bilo ovaca ranije, stoke? Pa otprilike oko 3000 ovaca. Molim? Oko 3000 ovaca u Pakrišci. Da, Pakrišci imala 150 domaćinstava. Aktivnih domaćinstava. Vi ste otrsni čovek. Imam i podatke da je nekada u Pakrišci živelo 1005 čovek ili narod. Toliko, naroda toliko, recimo ljudi, žena i deca. 1500. A i sad ću ovako hipotetički, kad se naljutite, kad vam pukne film, što kažu mladi. Šta kažete, kako je ovo selo bilo, a sad smo ostali sami? Šta nabrajate kao krivo je to? Krivo je to svojevremeno kad je bilo... Drug Titova se iselio u grad. Pa, to je Tigar kad je počeo da radi autoguma, svi su otišli dole. Svi. Druga stvar, nismo imali put. Put je žila kucavica. Tako je, tako je. Put i struja. Mi smo struju dobili 73. godine kad sam ja bio u vojsci. Do tad nismo imali struju. Ja sam bio kad se asfaltirao put, to je bilo... taj put sad što idemo je prosečen kad je jezero napravljeno. Dobro, mogu je malo šire da ga prave, ali su ga dole. Da, pa. Malo su ga stesnili, ali o tome neću. Pa znate kako, valjda je neko dao donaciju para. I toliko je bilo para, da ako bi više po dužini asfaltirali, onda mora da ga suze. Ajde da ne čačkamo tu temu. bolje da ne čačkamo tu temu. Recite mi, crkva, rekao se radi? Crkvu smo rekonstruisali. Dolazio je sadašnji patrijarh, on je osveštao crkvu. Ja sam bio kolačar. Bravo. Crkvu smo solidno odradili. Tu je Tigar dao i svoje osoblje i radnike, te su ono je bila malterisana, pa su oni obili, pa su kugovali kamen, pošto ona cela od kamena, ona nema građe uopšte na krovu, to je prevedeno kao most na Drini Ćuprije onaj. Da, da. Tako je prevedeno da drvo nema uopšte na krovu. I patrijarh je to svešto i mi se trudimo da, eto, održavamo, nedeljom je otvorena i praznikom otvorimo crkvu, tako da imamo odbor, crkveni odbor. Kad sam dolazio, vidio sam dosta napuštenih kuća. Mislim, relativno dosta, ali ima napuštenih kuća. Ima napuštenih kuća, a to je mahom ljudi koji ne mogu se dogovore oko podele. I čim ima Srpska više... Srpska posla. E, upravo to. Čim ima više gazda, ono propada. To je tako. To su mahom te kuće. Ali ima i ljudi koji, recimo, nisu zainteresovani. Ima i takvi. Kažete mi, recimo, hajde, prošli su izbori, oko izbora se uvek pišu neki pozdravi i želje, šta se traži, neće to čačka, mali, recimo, vi ste tu, da. Tu su vam koreni. Šta bi za života vi voleli da se još ovde dogodi? Mnogo toga. Ja bih mnogo toga želeo, onda vam nešto kažem. Evo ovde je bilo u planu, ovde je bilo u planu da se napravi, tu je trebalo... Ovo je predivno mesto. Dolazili su iz Happy Rot, dolazila je gospođa koja je zadužena za zaštitu životne sredine. I sedeli smo tu, razgovarali i ona je obećala, ne obećala, nego rekla je da će da dođe buldožer, utovirovač, kamion i 100 sati da ulože tu, da doteramo zemlju, da naspemo, da poravnamo, da napravimo nešto. Ajde da pokrenemo akciju. Ja sam za to. Evo, ja sam za to. Valjda, dok je bio ovaj direktor pre Ljuba,
sad je došla neka žena, Suzana, mi nismo došli u kontakt sa njom. Suzana je okej. Okay. Mada planiramo da je posetimo. Ja imam sa njom saradnju, sa Ljubom nisam našao. Eto, vi ćete da nam pomognete. Eto, hoću. I da skupimo, da stupimo u kontakt sa njom, da stupimo u kontakt i da to... Mi smo još imali u planu da od mosta dole, pa prema, mi kažemo to... Čija ova zemlja to sve? Opštinska, državna. Državna? Državna, da. Da vam kažem iskreno, možda zato što sam rođen u gradu i živim u gradu, ja sam emotivno vezan za selo, nekako se raznežim i osjećam neku prijatnost kad razgovaram, evo, sa takvim ljudima kao što ste vi. I jednostavno mi je žao što Stara planina, to je bogatstvo. Pre 2-3 godine sam radio tu, taj projekat pod okriljem Stare planine. Od tamo, Brlog, Dojkinci, Jelovica, sve sam prošao. Bio sam i ovde. Tužan sam bio. Pa jeste tako. Jeste tako. Iskreno vam kažem. To je tačno, to tako. Da, šta da vam kažem, da vam nešto kažem. Kad bi ja i recimo sadašnji predsednik Zoki Matejić, kad bi mi gledali šta sve uradimo, nikad ništa ne bi uradili. Ljudi se pretvorili u dinar. Samo traže, ako nešto radi, odmah mu se plati. Mi kao mesna zajednica, mi nemamo para uopšte. Mi nemamo para, mi tražimo iz budžeta.